Hey! Bambina! Ajde na rano, strano madre. Čekaj bre da spoje nešto bre, crći od gladi. A nemam ništa hrani. Aj ti si vegetarijanac, ne diraj to. Treba da crknemo ovo pred snimanje. Ne bi šte. A? Moša kolega, moša. Znaš... Ja sam ubio tu Maru. Moša opet. Znaš ti znati man. A daj bre, sve pojede. A nemoj bre, trću. Crkvi. Pa i ovako nemam šta da jedem, a ti mene još udaraš. Brani. Te udarim sad u pizdu materinu. Nemoj! A daj! A... Na zdrav. Jebem ti mater. Pizdu materinu. Tenu da. Ja krete. Izvini, bio sam preblevne. Evo imaš tu hrane ovdje tvoja. Šta? Tvoja hrana. Gdje? Evo ti hrane, evo ti kao znak izvinjenja. Shut the fuck up, you cunt! Alo! Ajde. Jebe vidi. Nemoj majmune. Igramo se žugice. Ovo je malo opasna ruka. Jebe vidi mamu. A što speš? Vidi parkura mali, a? Parkura. Sad ću čika parkour. Ho. Mali. Sad si jeban.